Već vidim da se Đole sprema da nešto odrepuje i da ih tako najavi. Ja hoću odmah da mu to zabranim, da se ne bi izblamirao. A tamo sam teo da bacim pred vas novi hip-hop tekst koji mi je napisao ChatGPT. Prestani, stvarno, Đole, evo, slušaj kako nastaje prava hip-hop priča. Grupa je osnovana 2006. godine. Pete. Kao projekat jednog metal muzičara, a tokom godina izgradili su autentičan, abstraktan, humoristički stil pod uticajem njujorške škole hip-hopa Wu-Tang Clan-a i Onyx-a. Razni reperi su prošli kroz ovaj sastav, ali do danas se zadržao samo glavni duo osnivača. Do sada su objavili singlove Noćni letač, Hvala ti za ovo, Matori, Petarda i Ne možeš ti protiv Venoma. Spotom za pesmu Demonstracije sile okreću novi list i odlučuju da entuzijazam i ljubav prema hip-hop muzici, bitovima, rimama, veštini, repovanja, skillovima, performansu, krunišu i albumu. Sa nama večeras Boško Medojević i Luka Matković. Oh yeah! Bacite neku rimu sad za počinje. Ajde glumac, ispričaj neki vic. Da, bili mu je kac. Dobrodošli, možete u treću smenu. Ali evo, ajde, možete da nam kažete kako je krenula ta vaša hip-hop priča i ljubav prema hip-hopu i celoj hip-hop kulturi zapravo. Pošto si ti tu od početka, ti moraš da... Pa, mislim, ono, ja kad sam bio klinac... Ti si taj metalac, izvini. Ja sam taj... Ne, on je, on je. Ja imam dugu kosu, to mi je sa teološkog ostalo. Pa ne, ja kad sam bio klinac, imao sam jednog ortaka u zgradi koji mi je stalno uvaljivo neke CD-ove. Kao, brate, slušaj ovo, slušaj ovo. I u jednom momentu mi je potorio CD Wu-Tanga. I to je bila 2001. godina, znači ja sam imao 11 godina tada. I kao, dođem kući, pustim i kao, šta je ovo? Momentalno te obuzelo. U isto vreme se pojavila jedna neka igrica koju su oni isto nešto pokušali da uvale u tu svoju reklamnu priču. I ja sam bio potpuno obuzet time i negde do 2004. prilike, mislim, ja sam, ono, sa godinama dosta to kao pamtim, sve kad je bilo. Kao, sećaš se, brate, 4. decembra, da. I onda kao, do 2004. sam već bio opsednut. Ali to je bilo ono kao, ja trčim naokolo i kao, gledam gde ću kupim sljedeći CD, ono, da uštekam pare i tako to. I onda, ono, tad smo krenuli nešto kao da repujemo 2005. To su bili neki, ono, gajbeni, skromni početci, šatro. Onda sam upoznao njega u srednjoj. I kao, aj, brate, ti da repuješ sa mnom, verujem, i kao, slušaj ovo, bla, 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 skontali se, sve je to bilo cool. Međutim, ja sam, nažalost, nešto kao vremenom izgubio do dodirne tačke s time, baveći se ovom drugom muzikom, ono, hey metal, hardcore i tako dalje. Uvek sam voleo i dalje hip-hop, ali kad se prošle godine desio koncert Wu-Tanga na Exitu, to me slomilo. To te, a on te verno čekao sve vreme. A, da se vratiš hip-hopu. Čekao sam se ja. Kada je tvoja? Bukvalno slomio me taj koncert i bio sam zove, pa me je ovo sve vreme fali. I kao, ajmo iz početka, da zovem njega kao, brate, aj, snimamo album. I on kao, opet se ovaj naložio, kao, ono, skeptično, kao, ne, nema ništa od toga, ali, here we are. Ima, ima, evo. Kako tvoja priča izgleda, brate? Pa eto, ovo je sad tvoj ugao. Prepliče se, da, i eto, onda smo se upoznali. Ja sam, u početku, da, sve stvari koje sam naučio, naučio sam od njega. I onda, Wu-Tang jeste bio veliki uzor u to vreme. Ja bih sad preneo priču na ovaj trenutak da mi pravimo album i očekamo da album izađe za manje od mesec dana. Izlazi album 16 pesama. Mi pričamo stilski kao žanrovski šta to predstavlja. To jeste omaž tom njujorškom hip-hopu o kome mi sve vreme pričamo. I ono što čini nas kao grupu jeste ta kao složena lirika, kompleksno rimovanje koje je praćeno tim mnogobrojnim valerima kroz flow, ta ritmička struktura kad pričamo o tom zvuku koji je prljav, koji kasni sve vreme, taj J. Dilla zvuk o kome sve vreme govorimo. Zapravo to fali u hip-hop sceni danas. Hip-hop, odnosno rap kao takav, je postao mutant i nekako se razlije u različite neke stilove i kao da fali taj autentični zvuk, tako da, ovaj, mislim da opet nekako vraćate na velika vrata. Pa jeste, mi pokušamo jednostavno da oživimo atmosferu tog vremena, stil, kulturu i da nekako se vratimo tim temeljima koji su oblikovani u to vreme, koji su oblikovali hip-hop. I... A koja je publika koja danas kapira to? Naprimer, mi dok smo bili klinci, nekako je bilo lako da se poistovetiš sa tim ono kao autentičnim hip-hop zvukom, a danas su klinci navikli na nešto drugo. Šta vi očekujete? Koja je, u stvari, koja je već vaša publika? Pa to je interesantno u kontekstu što dok internet nije potpuno kao preuzeo svet,
ipak su mediji, kao mainstream mediji, vodili na neki način to kao šta je cool, šta je in za klince. I tačno su bile te faze, sad je ovo popularno, sad je ovo bla bla. U posljednjih nekoliko godina, ja mislim, se to skroz izgubilo i sve je podjednako popularno odjedno. Znači, ja dosta imam kontakta s klincima što radim s njima kao oko muzike i tako dalje, prolazim i kroz studiju i tako dalje. I bukvalno za jednu ekipu je jedna stvar gotivna, za drugu je druga i... Ali to nije ono kao kad smo mi bili, pa kao on je punker, ja sam metalac. Znači, totalno su ono... Može sve. Da. Totalno su drugačiji. I sad postoji gomila kao neke ekipe kojima je gotivan taj stari fazon, koji vole i to kao što mi volimo, a onda imaju i drugi klinci koji su u fazonu, nema mali rekao, pa nimamo loše, malo je bumerski baki. A čekaj, kako je vaše mišljenje o trepu i da li postoji rep u Srbiji trenutno? Pa, mislim, rep postoji kako? Svakako. Da. Uvek postoji na nekom nivou. Postoje i kao ljudi koji se bave time, koji su popularni, a da kažem, Smoke Mardeljano je uvek tu, i takva ekipa. Ali uvek postoji i underground priča nekih klinaca koji se cimaju, kao što je Mali Kambe, i tako neka ekipa koji su tu iz kraja Smoke tog, do duše. Ali kao, uvek postoji sve na nekom nivou. E sad, ja lično trep, ne bih da ulazim sad u neko kao ono prozivanje, kao trep, mene to ne dotiče. Potpuno nije mi interesantno. Zvuk, sam taj zvuk, užasno elektronski, sintetički isproduciran mi je kao dosta. To je to. Ali mislim da su druge strane i nemaju ljudi izbora da slušaju, kao jednostavno trep je potpunosti mainstream. Sa druge strane, klinci koji slušaju nema još uvijek izgrađeno neko kritičko mišljenje. To je ono što ti se daje, što ti je tu, što ti se servira i ti prihvataš stvari na taj način. Tako da, slažem se da ovo jeste osveženje, jeste vraćanje tom retro stilu, ali zar nije sve tako? Sve stvari koje se kao serviraju kao nove, vrti se sve u krug i onda... Stari fazon. Eto, da, to je neka... I eto vas, 6. jun, KST, ćemo čujemo novi singl Marija. Biće, da, biće Marija. Biće, u suštini mi ćemo izvesti... Zvuči dosta ljubavno, ali... Prepoznali ste, jel? Ima. Ajde da se dotaknemo imena te pesme. Mislim, ja sam imao neku ideju kao... Pesme uvijek imaju neka kao čudna imena, kao zašto se pesma zove Hvala ti za ovo materi, zašto se pesma zove Demonstracija sile. Kao ljudi imaju imena kao Srđan, Gojko, što se pesma ne bi zvala kao Marija. Tako to nije pesma o Mariji, pesma se zove Marija, to je njeno ime. Biće na koncertu. Da, sad me sve to kopka, ja sam sad otišla u neku drugu krajnost, ali dobro. A kakva je atmosfera na vašim svirkama? Šta ljudi da očekuju koji vas možda nisu slušali pre? Koji je to zvuk, kakav je vibe? Pa ovako, mi nastupamo... Da obučeš šta hoćeš, ja sam totalno protiv toga. Kao, ja šta ću da obučem, pa vi svirate metal. Ne, možda da bude kod, kakav je dress code za vaše koncerte. Možeš, naravno. Mogu? Naravno. Pa ne, u suštini je fora što mi sviramo sa živim bubnjem i sa živim basom. Wow, da. A ostatak matrice ide na razglas. I, bar iz moje perspektive, to je dosta energičan i agresivan nastup. Znači nije Čilijana, nego idem šutka. Da, uvijek je dobro kad imaš instrument malo da toga... I nećemo da nastupamo na matrice, jednostavno ta živa svirka je nešto što ne može da se zameni. Tako da, bubanj, bas. Nas dvojica na mikrofonima. Hvala vam prilikom, pozdrav za Nemzija i Paju, naš band. Da, pozdravimo naš Venom Crew, da. Čekaj, vi ste ta, kako si rekao malo pre, vi ste ta njujorška škola rapa. Tako je, pa da. Približi nam malo to, čisto da koji je to fazon, po čemu se on razlikuje? Eto, ko je slušao Wu-Tang. Pa, kažem ti, kad pričamo o rimovanju, kada pričamo, ja i dalje mislim da kao mora reperski izraz da bude rima. To je osnova svega. I onda dalje možemo da nadogradimo na toj flow i taj delivery i ostale stvari, ali to je apstraktni taj rap protiv zamišljenog protivnika, shadowboxing takozvani. Tako da, eto, koncept celog albuma zapravo stoji iza Maksime, mi najbolji, vi najgori. Da, to su i teme, jer? Da, taj istočni rap je nekako bržije od zapadnog... Uglavnom, naravno, postoje izuzetci u svemu tome. Često mi se desi da čujem zapadni rap i kao, a ovi su sa zapada, ja sam kao zvučio, kao da su isto i obrnuto. Ali kao, uglavnom su kompleksnije rime, ritmovi su kompleksniji. Zanimljivije je to spakovano u tom kao nekom akrobatskom smislu, u tom smislu veštine. Meni lično deluje da je istok tu bio nekako malo napredniji i meni lično zanimljiviji. I ima taj prljavi
moment, jer kao u Njujorku postoji zima, u Los Angelesu ne postoji, da, ima je lepo stalno. Oni kad su beskućnici spavaju napolje na suncu. U Njujorku kad krene zima, kao onaj spot, pa ono kao baš ima. Da, da. I više nekako mogu se postojati s time kao nekako iz Beograda, kao da više liči na ono što mi živimo, Njujork, nego na primjer Los Angeles ili San Francisco. Da onako podržimo ovu priču koju pričamo sve vreme o Njujorku i o tome kako je Tomaž njujorškog repa. Treba da izađu dva spota naša, od kojih je jedna snima na relaciji New York-Beograd. I na drugom spotu, drugi, da. Drugi je, da. Da ne kažem Beograd, to je više kao Zaječar, Meksiko, New York. Je li tako dođe? No, u kakav miks, a? Vidjet ćete, da, vidjet ćete. A teme, ajde, spotovi, a kakve su, koje su teme uglavnom vaših pesama? Ajde, mi najbolji, vi najgori. Da, i samo to. Mi najbolji, pa, najgori. A ima neke ljubavi to, neke, ima, a? Ima, mi najbolji, vi najgori u ljubavi. Da, yes, da, u da, da. Mi najbolji, vi najgori u hrani. Da, da. Istorija, najbolji, mitologija. Ima nekog konflikta na rap sceni, ono, sa tim nastupom mi najbolji, vi najgori, a? Pa nije, ali to je baš, to je poenta. To je kao sparing, u suštini. Akrobatika, to je hip-hop estetika, to je jednostavno, nije personalizovano ka nekome, to, da. Takav je izraz. A neka saradnja, neko gostovanje na koncertu, će neko da se pojavi? Imali smo par nekih ideja, ali konkretno za album na kraju smo shvatili da nam je bolje da radimo sami. Jer ste najbolji, zato što... realno. Mi smo najbolji, da. Mislim, ja sam kao stupio u kontakt s nekim ljudima i kao imao sam ideje da oni kao to budu gosti. Međutim, stvarno je teško organizovati se. To čak nije ono kao mi hoćemo, mi nećemo, nego kao mogu za 3 godine 4. maja. Aj planiramo da nastupamo i ti moraš da zoveš te ljude na nastupe. I onda... Ali ajde da pomenemo da će biti gosti mladi reper Kambe iz Jerkovića i Anđela Ristić Enzla, koja će nam pevati tako neke melodične deonice i refrene koje imamo. Tako da... Eto, ima neki gosti. Da, rekli ste 16 pesama, ne znam da li taj broj ima neku simboliku, ali ono isto što je meni zanimljivo jeste da ste vi ovako dosta zdravi momci, straight edge, što je u suprotnosti sa onim što propagiraju. Pa tako javno kad neko kaže, mama, nadam se da gledaš ovo. Ne, pazi, nismo mi sad, nismo ono politički straight edge, pošto ta ekipa je baš onako rigorozna, ja samo prosto kao... Ne odvaljujem se. Ne, htjela sam pitam u kontekstu rima, pošto nekako uvek u tom nekom našem domaćem hip-hopu su teme razvaljivanje. Mi se više razvaljujemo nego što se vi razvaljujete. Bolje delujete da ne. Možda smo mogli naprimo mi pesmu Mi gori od vas u kao razvaljivanje. Ali zar nije to trenutno stanje i to o čemu se priča, ako pričaš o temama, eto... Uvek je, pazi, u hip-hopu je uvek postala taj materializacija i kao pričalo se o ribama, o gudri, o spere. Uvek je toga bilo, nije da je to sad... Ali mi deluje da je sad da je samo to i da je nekako je banalizovano sve, da je baš... I nikad se eksplicitnije ne koristi droga kao terminološki i to kao potpuno je okej reći kao ja šibam, ja... Nema čak ni kao neku foru, metaforu, nekoj alegoriji da je sve to, nego baš je onako banalno i prosto, superficial je nekako kad slušaš sve te stvari. To je ono što mene odbija od svega toga. E, pa to sam htjela vas pitam, delovi da bežite malo. Pa da, da, eto, zaobilazimo to, naravno, to su... Ja mislim da kao teme su iste, ali dubina misli kojom temu može da obratiš je... različite. I forma, odnosno način. Naravno, uz to ide. Kao rima, flow, odnosno za ljude koji gledaju ovo ne znaju šta je flow, to je na neki način ritmička raspodela rima i reči u pesmi. Vi ste bre naučnici u... Da, najbolji. Ne, imamo taj štrebi. Najbolji smo. Da vas pitamo još za kraj, pre nego što odete, zašto ChatGPT pravi tako loše rime i da li će ikada uspeti da zameni nekog dobrog liričara? Sigurno će uspeti nekada. Ja mislim nekada. Da hoće, ali da, sada to... Nekad to i nekada. Nekada. Ali kad gledaš koliko je sve fabrikovano i generički, ti kad oduzmeš taj element da kao i pogrešiš nešto. To je taj ljudski element koji kao, to je to što čini muziku. Mi smo se trudili sad kad smo snimali album da sve bude onako, nema to kao, e, aj sad ovaj deo, aj sad ovaj deo, nego ono, što više da bude odjednom, pa makar i kao, ne mogu da dovutim vazduh, da se čuje to, jer to daje kao kad neko sluša, onako s tobom je napad, čeka,
onako, ima tu tenziju. Kupili ste nas, čoveče, evo spremni smo, dolazimo 6. juna. 6. juna KST sa Iceburn, sa legendarnim, da, rock regi sastavom Iceburn. I Iceburni su sa vama tu. Pa, mi smo njima kao prijat grupic. Wow, svaka čast. Eto, za sve vas koji ste ispratili cijel ovaj intervju, sad ćete imati prilike da čujete kako ovo zvuči. Slušat ćemo Venom Crew i Marija za sve ljubitelje hip-hopa, vrhunskog hip-hopa. 6. KST, ovi momci vas čekaju. Ovaj rap je najbolji kod nas. Najjači su. Vidite, sad ćete vidjeti ove Venom Crew.